Ćurčićeva hoće li zvuče iz njega da za drugarima pokaže ko je. Tokom emisije pitanje gledalaca voditeljka Dušice Jakovljević dala je reč Miljani Kulić kako bi komentarisala odnos Ane Ćurčić i Zvezdana Slavnića. Ovoj priči Ana treba da bude najsrećnija jer je ona predstavila njega kao stvora koji je uništio život, maltretirao je i rešavala mu kockarske dugove, a sinoć je jedna rečenica bila kontradiktorna kad je rekla da me voliš, ne bi mi ovo uradio. Ako ga toliko voli, a on je radio loše stvari, treba da ga pusti da ode. Biće bolje njoj i njemu, procvetaće i ona. Znači da je ipak boli, a imala je toliko nesrećan život, govorila je Miljana. Nisam rekla da sam imala 13 godina nesrećan život, bilo je lepih i ružnih stvari, dodala je Ana. Ja mislim da se svima kristalizuje mišljenje i da će tek svima biti sve jasno, dodala je Kulećeva. Rečenicu koju sam sinoć rekla odnosi se na deo kad je uhapšen, boravio 4 godine u zatvoru, pričali smo o nekim stvarima i ja sam ponovo stekla poverenje i prešla preko nekih stvari. On je to ispoštovao 10 meseci dok nije ušao, pričala je Ana. Mislim da je trebalo sebe da stavi na prvo mesto, sebe da voli najviše, ne druge. Žena koja ima decu zna se ko na kom mestu treba da bude, komentarisala je Marija. Drugi put mi ovo pominje, neće da dopusti. Moje deca su meni prioritet, nemoj nikada da staviš meni u usta da sam stavila Zvezdana ispred svoje dece, pričala je Ana. Neću ništa da potvrđujem, nemoj ništa da me pitaš, radi šta hođeš i nemoj da me pitaš. Moje stanje jeste bilo takvo, kad sam hteo da idem, bilo je da mogu da idem na 2 sata. Ja negde jedan da da odem, našla bi me na kraju sveta. Da, ja pobegnem u sobu i to ne kao što ona kaže mojom željom, jer ona vrlo dobro zna zašto, ali neću da izbacujem. Ja sam sebi bio užasan, mogu da zamislim njima. Opcije su bile da izgubim slobodu i naravno da ona nije davala da to radim, a ja jako nezadovoljen, ne zbog odnosa sa njom, nego sa sobom i svojim životom, govorio Zvezdan. Momako, pusti si, uživaj, poručala je Ana. Ima samo povređena strana koja je ona, ili budi normalna ili nemoj, a ne selektivno. Ti si osetio da sam bio iskren, a bio sam neiskren kad si iznosila svoje mišljenje, rekao je Slavnić. Taj deo sam nazvala foliranjem, dobacila je Miljana. Kao Zorica što k da sam ženu dizao, ja za nju reč ružu nisam rekao. Voliš ti Zorka, ja sam rekao to mislim tako, a meni se ovde nešto desilo što nisam planirao. Nismo se rastali jer nisi htela da se rastanemo sigurno, govorio je Zvezdan. Hoćeš da kažem, mislim da bi ti bilo vrlo neprijatno, poručala je Ana. Ovo nije Ana, ona ne zna gde je glava, gde je zadnjica. Ja sa njom reč nisam rekao nama, kao nama, jer je dobro znam i znam kakvo je njeno stanje. Ja sam onaj dan rekao, jer sam je video kao lutalicu, ne znam ni gde je, ni ko je. Opsovao sam je, rekao ružne stvari u svađima i dalje ne znam gde sam rekao ružne stvari, govorio Zvezdan. Kad on nešto uradi, to je ono radi, on je kriv, ali se njemu desilo. Ja ću da zvučim da pokažeš ko si, pričala je Ana.